Zdravo ljudi, dobrodošli u prvu epizodu pitanja i odgovori. Izvinite što dugo nisam stavio neki video, jednostavno nisam snimao, ne znam zašto. Čekao sam da dobijem pitanja sve, tako da da. Ne, moram da prestanem govoriti, tako da da. I u pitanju jedan me pitao zašto sam, dobro, to ću kasnije da vam kažem, ali sada neki krenemo na pitanja, tako da idemo, prvo pitanje. Aleksa Mišić pita kada dobijem premium. Pa ovih dana ću dobijem. Da. Znam da kažem, tako da da. Ali to je tako dosadno i meni kad gledam svoje video nekad pogledam kakav je, kako ispao, mislim prema što ga uploadujem moram da pogledam da li je sve okej i tako, ne Sani, ne kaži, ne možda kaži to, nemoj, smiri se. Ok, sljedeće pitanje, idemo. Teo King pita hoće li biti face cam. Pa nisam baš siguran, moram da uzmem malo bolju kameru pošto ova koči kao sranje. Jednom sam probao facecam da snimim, ali užasno, znači lice mi prvo stoji levo, posle 10 možda sekundi ode na drugu stranu i ništa se ne vidi, znači ima 2 frame-a znači na facecamu, tako da neću vjerovatno biti, ali u stvari bit će u budućnosti vjerovatno, ali za sada ne, morat ću sad čekam da kupim novu, tako da gdje reci to. Parsons Stubbs pita da li će biti survival-a, ovako znate kao preživljavanje. Pa ne znam, to je na vama, recite u komentarima ako želite to da vidite. Idemo na sljedeće pitanje. Dobro, nisam rekao, tako da da. Tako da, sljedeće pitanje. Mihajlo Kljun pita zašto samo govorim tako da da. Ne znam, ja kad sam s prijateljima ovako, znate, napolju, ne znam, unutra, većinom unutra, većinom bez prijatelja. Pa čak iše, dobro. Pa ne znam, to samo kad snimam se dešava, a ovako u stvarnosti to uopšte ne govorim. Mislim u stvarnosti, sad ste kad ja snimam ne. I pita me da li ću, kada ću završim intro, pa imaju male promjene i ljudi, neću to staviti, gdje će mi to biti taj intro, kako god. Napravit ću drugačiji, pošto ovaj, ne znam, ne sviđa mi se nekako, tako da, ne, daj! Kako lepo je išlo, dobro, nema veze, vidimo se na sljedećem pitanju. Bojan Janković pita ko me inspirisao da snimam, pa većinom Skydance Minecraft, tako da da. Ne, moram da stanem, ljudi pomozite, ovo je gore od droge, pomagajte, molim vas. Ok, sljedeće pitanje. Luka Papović pita da li ću ikad snimati sa Nerf puškama. I da, znam šta je to, pita me i to, da li znam šta je to, tako da znam šta je to. Pa nikad nisam ni razmišljao o tome, ko zna, možda za neki specijal, ako budemo stigli do, možda, otko znam, da vidjet ćemo, možda ću to raditi, sad će mi dao dobru ideju, tako da. Za malo opet da kažem tu jebenu rečenicu. Kosta Bakalinov pita kada ću imam premium, to sam već rekao, a i pita me da li hoću da igram s njim. Naravno da hoću, ako želite svi možete sa mnom da igrate. Mada vjerojatno nećemo se vidjeti na Skype-u pošto se meni pokvario, pokušat ću popravim. U stvari neću ni popravim taj Skype, napravit ću novi, da. Tako da, opet sam rekao. Matija Stojičić, ne znam, piše tamo C, tako da ne znam da li treba kao će da se čita, ali nagađam. Pita da li ću vas snimam GTA 5, teško, ne verujem. Ne verujem ću snimati GTA 5. Da, ne. Neću snimati GTA 5 i to je bilo na sljedeće pitanje. Daj, bitch, daj! Voda. Ok, nema veze, ili sljedeće pitanje. Ok, sljedeće pitanja su sva od Vordixa. On je ovo jako ozbiljno izgleda prihvatio. Ima ih jako dosta, ima ih 10. Tako da ću pokušati što brže odgovorim.
Sa čime snimam? Sa Fraps, to je strava program, mislim, znači najobličniji. Ima mnogo boljih od njega, ali nema veze. Za početak ovo je dobro, koliko će ostati na YouTube-u? Ne znam, da li će ikad prestati, pa svako će jednom prestati. Koji ti je omiljeni YouTuber? Skadaš Minecraft? Zašto si počeo snimaš, što sam već govorio? Koliko imam godina? 12. Da li će igrati na Mineplexu? Vjerovatno kad budem uzeo premium. Koji idem razred 6. I da li igram futbol, ne znam da li sam to govorio. Pa ne, više volim košarku, ne znam, futbol mi neko nije zabavan, ali igram ga nekad, ajde, da ne bude da ga nikad nisam igrao, tako da, mislim, najgori sam u tome vjerovatno, ali nema veze. To bi bilo to za današnji video, ako vam se svidio, izvinite, zbunio sam se, ovdje ima dosta baš pitanja njega. Pokušao sam sve brže da odgovorim, zaboravio sam šta pričam. Da, ako vam se svidio ovaj video, lajkajte, subscribe-ite i šerujte ga, tako da, ćao.